gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well. Pred punim dvorištem Kurije u okviru Kikinskog leta održan je nastup plesne škole Dance and Soul. U završnoj priredbi za prošlu sezonu kroz razne koreografije predstavilo se 10 grupa sa 9 modernih plesova, dok su jednu grupu činile mažoretkinje. Tu su nam deca od 4 do 14 godina, tako da imat ćemo uvodnu i završnu tačku sa celim klubom, tako da će biti vrlo zanimljivo i jako nam je drago što imamo priliku da mi baš zatvorimo Kikinsko leto. Pre par godina kada smo pričali, rekla si da ti je ambicija i misija da ples živi u Kikindi, ti si u tome uspela, klub beleži izuzetne rezultate, fantastične rezultate, kakvi su planovi za dalje i gde eventualno budući članovi mogu da vas pronađu? Hvala, da, tako je, uspela sam u tome što sam želela, pa ništa, planovi su nam da opstajemo, da rastemo naravno, imamo sad još više članova u novoj sezoni nego što smo imali, tako da sad mi se ostvaruje i jako mi je drago i hvala ljudima što su prepoznali kvalitet kod nas, trebalo je da se dokažemo pošto smo bili prvi i jedini, onda je to sve tako na početku bilo malo gusto, ali sad je fantastično i vidite i po broju članova koliko nas je, tako da sam ja ponosno i na sebe i na koleginicu Sanju, ona mi se priključila od pre dve nedelje, Aleksandra Đilas, ona radi sa decom predškolskog, sa zabavištašima, ja njih tako zovem, ona je zadužena, ona je i vaspitač i zadužena je za mlađu decu, a ja radim sa starijima. Plesna škola Dance and Soul postoji od 2018. godine i trenutno broji oko 130 aktivnih članova.